U toku je Međunarodna nedelja alergije na hranu. Svako peto dete u Srbiji ne može da jede sve. Alergije se često javljaju još u prvoj godini života. Najčešće na mleko, jaja, orašaste plodove, pšenicu. Problem je roditelja mnogobrojni. Od toga da je hrana bez alergena i do 4 puta skuplja, do toga da deca sa alergijama ponekad ne mogu na ekskurzije. U Zemlji roditelja govorimo o tome da li je diskriminacija ako dete zbog alergije ne ide na rekreativnu nastavu. Kako prepoznati alergije na hranu, kada se najčešće javljaju, ima li i mleka, čime u ishrani zameniti alergene. Studio smo pretvorili u kuhinju, daćemo vam praktične savete za obroke bez alergena, podelit ćemo sa vama i mesečni jelovnik. Naše gošće ovoga jutra su Snežana Šundić-Vardić, mama i predsjednik Udruženja Alergije i ja, i Anita Alterov, nutricionista. Ukoliko imate neka pitanja za njih, pišite nam na Instagram stranici Zemlja roditelja. Dame, dobro jutro, dobrodošle. Dobro jutro i hvala vam na vremenu. Snežana, da krenemo od vas. Vi imate dete koje ima alergiju na hranu. Na šta je sve vaš sin alergičan? Maksim je alergičan od početka, od rođenja, na mleko, orašide, kikiriki, pšenično brašno i čak i na voće je alergičan. Rekli ste da ništa od voća ne sme da jede? Pa ništa ne sme da jede, da. Vremenom su se neke alergije izgubile. Sa 3 godine izgubili smo alergiju na proteine kravljeg mleka. Prvo na jedan protein, pa na drugi, pa na treći. Kasnije i na pšenično brašno. Tako da su sada, kako bih rekla, onako veoma opasne klase alergija na kikiriki, orašaste plodove i na jaja. To su doživotne uglavnom alergije? Pa, s obzirom na njegove klase, na tako visoke klase, kikiriki kažu da će ostati doživotno ukoliko se medicina ne uznapreduje, ukoliko savremene terapije ne bude dostupne svima nama. Anita, vi nemate decu koja su alergična, ali zato pomažete roditeljima koji ih imaju potpuno besplatno pri udruženju, delite savete roditeljima, zato ste ovoga jutra sa nama. Šta ćete nam pripremiti? Dobro jutro svima, jeste tako. Ja sam sa udruženjem već nekoliko godina i vrlo rado pomažem roditeljima i cijelom udruženju. I danas za vas pripremamo i za gledalce humus sa povrćem. To je jedan odličan namaz koji mogu deca da koriste u ishrani. Zatim hiljadinu slatku kašu, jedan odličan predlog za doručak i pripremamo jedan slatki šatlebija. To ćete nam sve pripremati tokom programa. Hajde sada da damo savjete roditeljima. Čime da zamene alergene? Ukoliko je dete recimo alergično na jaje, šta je savjet? Ukoliko je alergično na jaje, onda uglavnom postoje te varijante zamene čija jaje ili laneno jaje. Vi ste doneli da nam pokažete kako izgleda čija jaje. Ja sam usput i pripremila 1 kašičica čija semenki i 4 kašičice vode. To se zamuti i ovdje imamo mleveni lan. I to je adekvatna zamena za jaje? Jeste, ali ima dovoljno proteina? Pa ne u hranljivoj vrednosti, ali da da neku teksturu tim recimo mafinima, kolačima koje spremamo, tu je adekvatna zamena i može da prođe samo u manjim receptima gdje idu, na primjer, 2 do 3 jaja. Šta je zamena za mleko? Za mleko to su biljna mleka. Imamo danas baš dosta vrsta mleka. Pjerinčano, bademovo, ovseno, proseno. Možete da ih kupite, a možete i da napravite sami kod kuće. Imamo biljne pavlake, isto pjerinčana, ovsena pavlaka, biljni sirevi. Tako da postoje zamene. Zamena za pšenicu, recimo? To su razne vrste brašna, kinoa, helda, proso, kukuruzno brašno, bademovo, kokosovo. Možemo li da krenemo sa pripremom prvog recepta? Kažite nam šta radite, šta pripremate? Ovako, ovdje smo već pripremili humus od leblebija. Najbolje da leblebije budu domaće. Mada postoje sad i brže varijante u konzervi. Potrebno je da se uveče potope i da se ujutru skuvaju. Leblebije su odličan izvor proteina, što je jako dobra zamena za kod alergija. Sad postoje razne varijante. Možemo da eksperimentišemo. Nikad imamo tačan recept. Naprimjer, dodaćemo danas masline. I tako ćemo da obogatimo ovaj namaz sa omega masnim kiselinama. Ukoliko volimo neki drugi ukus, možemo da dodamo, ja sam donela i rendanu šargarepu, imamo paradajz pire, sad može i bili luk, crni luk, stvarno postoji dosta varijanti. Po izboru, da. Po izboru. Nastavit ćemo razgovor i nastavit ćemo sa pripremom obroka. A mi smo razgovarali sa mamom čija je 6-godišnja ćerka alergična na mnogobrojne namirnice, između ostalog i na peršun. Da čujemo mamu, izjavu mame Tijane Stupljanin. Alergije su počele na hranu da se manifestuju u periodu oko 6 mjeseci kada je krenula nemlečna ishrana, inače dojena beba. I otkrili smo tako što je počela da ima jake reakcije sa godinu i nešto dana. Kod nje test iz krvi pokazao naprimjer što se tiče tog peršuna, pokazuje tu mešavinu začina neku, ali onda u stvari posmatranjem deteta vi vidite da ono reaguje. Jer nekada i test iz krvi ne pokaže, naprimjer, na nešto, ali vi vidite da dete reaguje, da se crveni, s obzirom da je ona alergična na jaja, mleko, mlečne proteine, na pšenicu, na kikiriki, na višnju, kivi, na tako još neke stvari. Ne može svaki vrtić da izađe. Nama, na primjer, prvo smo probali, upisali smo u državni vrtić, oni nemaju prosto kuhinju, nisu imali mogućnosti, nego smo mogli mi da donosimo hranu. Nisu problem samo vrtići. Iz kabineta poverenice za zaštitu ravnopravnosti dobili smo informaciju da im se obraćala jedna majka jer joj je rečeno da njeno dete ne može na rekreativnu nastavu u dečje odmaralište na Divčibarama zbog toga što ima alergije na hranu. Majka je od poverenice dobila savjet da uloži pritužbu kako bi se utvrdilo da li je došlo do diskriminacije po pitanju zdravlja. Iz kabineta poverenice navode da su do sada imali sličnih pritužbi, ali da se mora voditi postupak u svakom pojedinačnom slučaju. Iz Centra dečjih odmarališta poslali su nam saopštenje u kome navode da nikada nijedno dete nisu odbili, da odobravaju da roditelji borave sa decom u odmaralištu, dodaju da su jelovnici jedinstveni u svim odmaralištima, ali da mogu da izostave neku namirnicu ukoliko dobiju pismenim putem obaveštenje o alergiji. Snežana, i vi u udruženju imate informacija da je bilo problema kada je trebalo da deca idu na rekreativne nastave, izlete, ekskurzije. Jeste, svakako, kao što je Tijana rekla, i u vrtićima imamo probleme, nije to generalizovano. Postoje lepi primjeri prakse, ali isto tako imamo u dečjim odmaralištima i pozitivne primjere prakse, ali imamo i ovakve primjere gdje nam se roditelji javljaju da je prvo odbijeno dete, a zatim da su dozvolili da majka ide zajedno sa detetom sa punim koferom hrane koja je pripremljena kod kuće, zamrznuta hrana i namirnice koje će dete, apsolutno sve namirnice koje će dete jesti tamo je pripremila majka nedelju dana ranije. Ona mora da uzme odmor, ako uspe da ga dobije, da ide tako sa detetom. Smatramo da to naravno nije u redu, kako zbog tog deteta, diskriminacije, ali tako i zbog druge dece. I druga deca će da pitaju, a gde je moja mama? Zašto moja mama nije došla? A s druge strane, kada dete odrasta, ono treba i da se socijalizuje i da ide samo i to je jedno posebno iskustvo. Tako smatramo da i vrtići, i predškolske ustanove, i produženi boravci u školama moraju da pripreme hranu. Ipak je 21. vek. Kao što ste rekli na početku, svako peto dete ima problem sa alergijama. Mi imamo neka istraživanja iz Evrope koje kažu da 20% dece ima zdravstvenog ograničenja u ishrani. Tako da moramo i tu decu uključiti u društvo, u sistem. One su tu. Da, verujem da su nas nadležni čuli. Naravno, pratit ćemo mi dalje situaciju. Anita, pripremate nam sljedeći obrok. Šta pripremate? Da, pripremamo heldinu kašu u slatkoj varijanti. Moram da napomenem samo da heldina kaša može da se koristi kao slatka i kao slana namirnica i vrlo je praktično da se stavi kod slanih jela, upunjene paprike, tikvice. Evo, danas ću da vam pripremim kašu. Helju sam pripremila ranije. Ona mora da se potopi, je li tako? Da, mora da se potopi zbog te fitinske kiseline koja smanjuje apsorpciju hranljivih materijala, što je jako bitno. I sad, pošto deca vole taj slatkast ukus, mi ćemo da pravimo sa bananom. Zašto je ovaj obrok zdrav? Nema nijedan alergen na zdravlje? Nema alergen, ima dosta vitamina, minerala i bez glutena je. Znači, nema alergena, ima dosta biljnih vlakana, što je jako bitno i za naš probavni sistem. Za prosto redovno stolicu. Kada govorimo, uvek pričamo o onih 8 ključnih alergena. Svaka namirnica može biti alergena. Kao što sam rekla malo pre, i ova banana, čak i malo pre ona šargarepa. Tako da svaka namirnica zapravo može da izazove alergijsku reakciju. Alergija na hranu može da dovede do veoma ozbiljnih komplikacija opasnih po život dece. Sa doktorkom Snežanom Mrsovac iz Tiršove razgovarali smo o tome kako se leči alergija na hranu i imali joj lika. Predlaže se odmah eliminaciona dijeta, to je prvi korak u lečenju, a potom se zakazuje naravno pregled kontrolni kod tog deteta i to sad ostaje na nama da odredimo vreme kada će doći na kontrolni pregled, ali eliminacione dijete obično nam traju negde oko 9 meseci, po potrebi duže. Hoću da naglasim da neke alergije, kao što su alergije na bilance, može nestati s vremenom i kako se mi uveravamo da možemo detetu dalje davati zatim recimo pelance, tako što sprovodimo to postepeno uvođenje, jedan test koji u saradnji sa roditeljima se obavlja kod nas i ako dete ne odreaguje tokom testa, može se reći da je spremno da koristi to u ishrani, odnosno da je ta vrsta alergije se promenila. Nekada neka hrana je karakteristično da ostaje veći deo života ili celog života prisutna, kao što je na kikiriki, neke orašaste druge plodove. Ili se preporučuje, mada još uvijek ima pro i kontra, imunoterapija. To je postepeno izlaganje sve većim dozama određenog koncentrata da bi se organizam na neki način, mi kažemo, desenzibilisao. Snežana, vaše dete, kao i mnogo u Srbiji, kod sebe stalno moraju da imaju injekciju leka epinefrin u slučaju težih oblika. Taj lek je, kako smo saznali, Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje na listi D. To znači da ga ima u bolnicama, ali ga nema u slobodnoj prodaji. Vašem detetu je ta injekcija neophodna kad ide do dvorišta. Kako vi nabavljate lek? Veliki je strah roditelja dece sa visokim klasama alergija. Da problem bude još veći, taj lek nije na listi lekova. To što se nalazi na listi D, to nama ništa ne znači, jer mi treba da ga imamo kod sebe. To je autoinjektor epinefrina, znači sam se primenjuje. Mi ga nabavljamo ili iz inostranstva. Postoje sada neki primjeri interventnog uvoza da se može nabaviti apotekama, ali je veliki problem roditelja, ali i lekara, jer ne znaju da je taj lek može nekako da se nabavi. Obično smo to gledali negde u filmovima kada u slučaju anafilakse neko sam sebi primeni ili nekomu primeni epinefrin, adrenalinski injektor. Međutim, stvarno je veliki strah. Ono što je preporuka je da se nose i dva leka sa sobom. To je naravno sve i trošak roditelja. Kada govorimo o strahu, vaš sin je imao veoma težak oblik alergije kada se popeo na drvo breze. Kako je uopšte do toga došlo? Pa to smo kasnije saznali, da je došlo zapravo do sličnih proteina koji se nalaze u brezi, koji su slični zapravo sa kikirikijem. I došlo je zapravo do tog organizam je prepoznao to kao napad, iako je čak breza tad nije bila ni u polinizaciji, znači bukvalno je samo dodirivao koru. Došlo je do jedne teže alergijske reakcije koju zovemo anafilaksa, tako da smo morali normalno da primenimo terapiju, da idemo hitno i nakon primjene terapije, da se hitno javimo lekaru da bi se dete stabilizovalo. Anita, pripremate treći obrok. Šta sada spremate? Da, danas pripremamo jedan slatkiš koji deca obožavaju. Ovo su kuglice od leblebija, dodali smo urme, to je spasuto sa mlevenih urmi, dodali smo kokosov protein i sad možemo da uvaljamo ili u kakao, u cimet, u kokosove ljuspice, što god deca žele. Hrana bez alergena je, kao što smo rekli u najavi, do 4 puta skuplje od uobičajene. Koliki je to problem za roditelje? Jeste, nažalost, i to je jako veliki problem, zato što recimo primjer brašna, 800 dinara kilogram brašna, odnosno na običnu koja je 50-60 dinara, tako da možete da zamislite koliko mesečno roditelji moraju da izdvoje novca samo za pripremu osnovnih obroka, a pritom nemaju nikakvu pomoć. Snežana, rekli su nam i doktori i vi ste nam potvrdili da su deca sve češće alergična na hranu posljednjih godina. Zašto je tako? Pa mi kao pacijenti možemo samo da primetimo ono što se dešava svuda u svetu, pa i kod nas. To je zagađenje vazduha, hrana koju jedemo, voda koju pijemo. To su sve neke okolnosti, stres, aditivi, pesticidi, jeste. Tako da su sve to neki udruženi kombinujući faktori koji zapravo doprinose da se naš organizam zapravo brani od toga, jer organizam osoba koje imaju alergije je zapravo jak. Znači, pogrešno se kaže kada kažemo da ojačamo organizam sa alergijama. On jeste zapravo jači od običnih, od normalnih organizama i zapravo se brani od tih alergena i uticaja sa strane. Hvala vam najlepše što ste bili ovoga jutra naše gošće. Hvala na izdvojenom vremenu i svim savjetima koje ste podelili sa nama. Roditeljima i deci sa alergijama na hranu svakodnevica je dovoljno teška, da nije u redu dodatno im je otežavati time što neće imati hranu dok su u kolektivu ili na ekskurziji. Ako već svako 5. dete u Srbiji ima neki oblik alergije na hranu, onda je i logičnije i jednostavnije da vrtići, škole, odmarališta imaju zaposleno koji će pripremati obroke za tu decu. Mi sa vama delimo jednomesečno mesečni jelovnik bez alergena koji je izradila naša gošća Anita Alterov. Možete ga za nekoliko minuta pronaći na Facebook i Instagram stranici Zemlja roditelja. Čekamo vas i sljedećeg četvrtka. Uživajte u roditeljstvu.